Ovi takmičari sinoć izbačen iz Bele kuće, Darko Tanasijević ušao u Belu kuću te objasnio nominovanim učesnicima kako su pravila igre. Objasnit ću vam sad šta je igrica. Stavite loptu na nogu i treba da je doterate do ovde, ne sme da vam padne. Ko prvi ubaci ovu kantu, dupliramo mu glasove, kazao je Darko. Milice, šta vi mislite, pitao je Darko. En ima najviše simpatije, ali munji su duplirani glasovi, iskreno objasnila Milica. Ena prva, Luka drugi, Muljavi treći i Najd ispada, prokomentarisao je Stanić. Ena će imati preko 80, rekla je Miljana. Osoba koja ima najviše glasova je Ena, 64, počeo je Darko. Munja 32, u eliti ostaje Luka Bahanalija, Najd nažalost napušta elitu, konačno je saopštio Darko.